jednom su pročitani zahtevi, a najavljeni i novi protest za sledeći petak. Tim povodom ovog jutra razgovaramo sa Miroslavom Aleksićem, šefom poslaničke grupe Narodne stranke. Gospodine Aleksiću, dobro jutro i hvala vam što govorite za naš program i što ste ovog jutra tu. I eto, hajde prvo to utisci nakon jučerašnjeg protesta. Jutros kad ste se probudili, sabrali utiske, videli i sve snimke i ono što se pisalo. Pa tek jutro sam video šta su objavljivali mediji, iskreno, ali bio sam juče od početka sa tim ljudima i to je zaista još jedan u nizu veličanstvenih skupova građana Srbije koji su ustali da se bore za svoju zemlju, za sigurnost svoje dece. I kao i prethodni skupovi, ovaj je protekao takođe mirno, bez većih problema, iako je bilo pokušaja, ali je ovo bio vjerojatno najveći od svih, iako nekome nije do sada bilo jasno kako izgleda najveći skup građana u Srbiji, mogao je da se uveri sinoć. I danas i ovih dana na medijima, dakle, ovi ljudi koji su sinoć došli su ljudi koji su došli svojevoljno, koje niko nije terao i gurao u autobuse, prisiljavao, ucenjivao, plaćao, pretio, kao što su, nažalost, bili izvrgnuti tome ljudi koji su se prethodno veče našli na mitingu Srpske napredne stranke. I zapravo ta energija koju ovi ljudi pokazuju i ta spremnost zapravo za promene je svuda prisutna bila sinoć. I mislim da ovo je moment kada vlast jedino što može da uradi pametno, ako može, jeste da ispuni zahteve građana Srbije protiv nasilja. Sad, ono što je ove proteste juče razlikovalo od prethodna tri, jesu upravo i dešavanja i ispred Doma Narodne skupštine, ali i ispred ulaza u RTS u Abardarevoj ulici. Vi ste bili i tu na ulazu u Abardarevoj ulici, a nakon toga i ispred skupštine. Sad, šta se dešavalo? Ono što smo mogli da ispratimo, zahvaljujući kolegama sa televizije N1, određena grupa ljudi je pokušala nasilno da uđe u zgradu RTS-a. Pa predstavnici vlasti nemaju odgovor na nenasilne proteste. I najjača poruka sa svih ovih protesta je tišina kojom odišu ovi protesti. To je snažna poruka. I prosto oni kada imaju takvu situaciju, ne znaju kako da odgovaraju. Prosto ne mogu da veruju da na tolikom skupu nema problema. I onda pokušavaju sada da ih oni stvore i pokušavaju da oni od ovih dostojanstvenih, veličanstvenih protesta naprave nešto drugo. Zapravo, juče je već odmah krenuo problem negde u popodnevnim satima, oko 3-4 sata, kada je jedna grupa ljudi došla u park ispred Andrićevog venca, pustila jako zvučenje i krenula sa nekom svojom promocijom. Iako smo mi uredno prijavili skup, iako je Ministarstvo unutrašnjih poslova dužno da obezbedi skup koji smo mi prijavili, naravno, oni su tu došli, puštali su razglas. Mi smo prijavili u 16.30 ponovo policiji i rekli da očekujemo kao organizatora skupa koji smo najavili, skup Srbije protiv nasilja, da se oni uklone. Naravno, oni su ostali tu i dalje. Kad smo krenuli mi sa našim aktivnostima, jedna gospođa se popela na kamion, htjela je da otme mikrofon. Da, i otela u mikrofonu. Otela je, ali smo mi isključili razglas. I to je tako je krenulo. I onda se to nastavljalo dalje. Oni su pokušavali da izazovu nekakve probleme. Naši redari su zaista bili na visini zadatka, pre svega oko RTS-a i oko skupštine. Oko RTS-a su sva tri ulaze bila obezbeđena maksimalno sa našim redarima. Nismo dozvoljavali da niko uđe, ali je pritisak bio toliko jak u jednom momentu da smo i mi, narodni poslanici, ja i moji kolege, se rasporedili po ulazima RTS-a i nismo dozvoljavali da budu praktično problemi bilo kakve vrste i da nekom padne na pamet da upada u RTS ili nešto slično. To zapravo ne sme da se dogodi, to nećemo dozvoliti. A koga ste videli vi među građanima koji žele probleme, kako kažete? Pa to su bile grupe nekih ljudi, mlađih ljudi, moram reći, koji su skandirali, koji su provocirali policajce koji su tu civilu bili iz javnog reda i mira i ove redare naše. Oni su sve vreme onako slali zapaljive poruke, pretili ljudima RTS-u, tražili da izađu, oni hteli da uđu. Prosto to je bio jedan naboj, ali sve se završilo na tome da prosto su sva ta tri ulaza praktično odbranjena. Ja ne mogu sada da kažem ko su ti, ali to meni deluje da su ljudi koji su vrlo slični onima koje predvodi Novak Nedić i koje smo mi viđali na ranim nekim protestima, koji su nekada bili neke ekipe Belivuka i tako dalje. Prosto
postojalo je takvih nekih ljudi koji su tu bili, čak ispred Skupštine, po meni najproblematičnija ova grupa ljudi koja je ostala i posle protesta, koji su čak se popili na kamion, uzeli razglas, nastavili da govore tu, mi smo završili protest, razišli se, oni su dalje ostali tu, očigledno da oni imaju neke svoje agende, neke svoje planove, ideje da probaju da ove veličanstvene skupove građana na bilo koji način oskrnave, ali mislim da im to nećemo dozvoliti. Veliki broj ljudi na ulicama Beograda neće dozvoliti da jedna mala grupica ljudi na bilo koji način baci senku na ove skupove. A kako gledate na izostanak policije u uniformi? Kažete i vi, kažu i reporteri sa lica mesta, bilo je policajaca u civilu, ali ono što smo takođe mogli da vidimo i juče, pa i prethodnih puta, jeste da građani sami, čini mi se, regulišu saobraćaj. Nema ni saobraćajne policije. Videli smo u izveštaju N1 da su bile marice jedinice policije, da su bile u pripravnosti kod policijske stanice, mislim, u Majke Jevrosime, ali ih nije bilo, naprimjer, ne znam, trenutku kada se zatvaraju saobraćajnice kod Doma Narodne skupštine. Pa, to zaista jeste čudno i ja ne znam šta ministar Gašić radi, šta on uopšte razmišlja i kakvi su njegovi ideje, ali prosto da ja, evo, nisam vidio ni na jednom od protesta ni jednog uniformisanog policajca. Dakle, ne postoji uniformisanih policajaca koji treba tu da obezbeđuju skup koji smo mi uredno prijavili, mi prijavimo trasu kuda ćemo se kretati i tako dalje. Nema ih, prosto to je njihova odluka, ali mi smo svesni toga i prosto trudimo se da budemo maksimalno odgovorni kao organizatori, da sa građanima Srbije sami učinimo sve što je do nas, da ti protesti prođu dostojanstveno, mirno, bez ikakvog nasilja i da pošaljemo poruku koju želimo da pošaljemo. Mislim da smo i do sada uspeli, tako da, eto, ovi policajci koji su u civilu, oni, moram priznati da su ljudi tu prisutni, da reaguju na svake situacije koje su problematične. Sad, ono što razlikuje jučerašnji protest jeste i izveštavanje RTS-a, izveštaj u vestima oko 6:20. Nakon toga dnevnika počinje sa uživo javljanjem, jednim od tri ili četiri ukoliko ne grešim, pa onda izveštaj u vestima nakon serije, negde mislim, oko 21 sat i 30 minuta. I sad baš smo ovog jutra namerno razgovarali sa profesorima sa Fakulteta političkih nauka i negde oni to gledaju kao odškrinuta vrata. Kako vi gledate na tu promenu uređivačke politike? Pa nismo imali do sada priliku da RTS na taj način izveštava o protestima i mislim da to što su radili sinoć je najmanje što su mogli i mi ne treba da se radujemo tome. Pa RTS je servis svih građana Srbije. Mi svi njega plaćamo. Svaki građanin Srbije svakog meseca kroz račun za struju plaća i RTS. Plus što dobija novac iz budžeta u određenim situacijama. Dakle, RTS je dužan po ustavu i zakonu ove zemlje da objektivno, blagovremeno i istinito informiše građane onome što se dešava. Imali smo prilike ranije da RTS mnogo bolje izveštava o protestima, recimo u Francuskoj, nego protestima ispred Skupštine gde se skupe stotine hiljada ljudi. Ovo je prvi put da je RTS napravio pristojan prilog i to je nešto što bi trebao da bude njihov posao. Šta sada mi tražimo? Da oni rade svoj posao. Niko ne traži od RTS-a ništa što nije u skladu sa zakonom i sa profesionalnim obavljanjem njihovog posla. To mi danas tražimo. I oni su juče pokazali da je to moguće. A činili vam se da su oni pokazali da hoće onda da negde da sednu da razgovaraju? Dobijali ste pozive za razgovore? RTS je takođe na nivou jednog od zahteva protesta Srbije protiv nasilja. Zato što je i on deo tog sistema koji u javnom prostoru u svim ovih prethodnih 10 godina na neki način promoviše i podele, i kriminal, i mržnju, i agresiju, i svojim programskim šemama, i načinom kako se izveštava, ne kao što to rade, naravno, Pink i Happy, koji moraju da izgube nacionalnu frekvenciju, jer da smo mi država u kojoj funkcioniše institucija, oni već ne bi imali nacionalnu frekvenciju, jer su oni generatori mržnje, nemorala, bluda, razvrata, kriminala, čega god hoćete. Ali RTS ima posebnu ulogu u ovom društvu. Ljudi veruju RTS-u, smatraju da je to njihova televizija, što i jeste. I rukovodstvo RTS-a je dužno da zastupa interese građana, ne bilo koje partije, u ovom slučaju Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. Oni se u prethodnim godinama ponašaju kao deo režimske kampanje Aleksandra Vučića. I to tako izgleda. Dakle, osim skupštinskih rasprava i pojedinih emisija koje oni organizuju, to vrlo onako upakuju tako da se slučajno ne nanese šteta
Vučić u smislu njegovog biračkog tela. Dakle, to RTS ne sme da radi. I onda sad kad dođemo do toga, zašto je jedan od zahteva da se eliminiše nasilje iz javnog prostora? Pa zato što ova tragedija koju ne smemo zaboraviti, ja ću podsjetiti da su ovi ljudi na ulici zbog tragedije koja se dogodila, koja nas je sve udarila u lice. I ja sam roditelj i sin sam i osjetio sam nešto što možda ranije nisam, a to da ni moja deca danas nisu bezbedna. Ničija. Mi smo napravili zemlju gde ne znate koji će ludak u nekom momentu uzeti pušku i krenuti da puca. I ovo što se dogodilo u Mladenovcu i ovo što je ovo dete uradilo u ovoj školi. Dakle, to je stanje u društvu. Za to stanje u društvu pa ne može biti odgovoran niko do onog ko ima apsolutnu vlast i ko odlučuje kakav će narativ biti. Da, to nam je sve jasno. To smo i ponovili nekoliko puta od kad su počeli protesti. Ali šta je sada, kakva je situacija sa RTS-om? Koliko sam ja dobro razumeo, vi ste dobili poziv za sastanak kod direktora javnog servisa. Mi smo tražili sastanak kada smo dobili poziv. Tražili ste i... Kao što smo išli u REM, kao što smo išli u vladu da tražimo ostavke, tražili smo sastanak sa direktorom, tražili da nas direktor primi, da dogovorimo o izveštavanju RTS-a, o gostovanju predstavnika protesta. Direktor RTS-a nam je odgovorio i rekao da ne može da nas primi kad smo mi htjeli. Dao nam je neke termine, neki ponedeljak ili četvrtak prošle nedelje. Mi prosto nismo to prihvatili, otišli smo u RTS. A zbog čega je problem u ponedeljku i četvrtku? Pa zato što je kasno. Zato što ne možemo mi da se cenkamo sa direktorom RTS-a, koga mi plaćamo. Pa ne radi on na tržištu kao vi ovde. Vi vašu platu morate da zaradite pod komercijalnim uslovima. A mi ga plaćamo. Mi smo narodni poslanici koji predstavljaju građane Srbije. Pa valjda može da izdvoji sat vremena da primi nas troje, četvoro tamo i da kaže ljudi, ajmo da vidimo čemu je problem. Ali ne, on ne sme. On mora da ode u prostorije Srpske napredne stranke da pita kako će da izveštava sa ovog protesta. Evo to se sada dogodilo. Ja sam im dobio informaciju od čoveka koji je, eto, igrom slučaja... Misle, juče se dogodilo? Ne, juče. Dešava se ovih dana. Hoću vam kažem da prosto to su... To je neverovatna stvar. RTS mora da shvati da on... Da njega ne plaća SNS, ni Aleksandar Vučić. Plaćamo ga svi mi. I kako može da kaže onda on, ne, ja neću da vas primim. A dobro, ako kaže, dođete u ponedeljak, a vi nećete dođete u ponedeljak. Pa nećemo zato što je protest bio petak. Ideja je bila da se dogovorimo protestu u petak. Zato što želimo da građani Srbije čuju šta su zahtevi. Da čuju da se traži smena i Gašića i Vulina zbog njihove odgovornosti, kao što je Branko Ružić podneo ostavku. Da čuju da se traži gašenje ovih tabloida koji svakoga dana na naslovnim stranama promovišu nasilje, agresiju, mržnju, targetiraju ljude i tako dalje. Da se traži ukidanje nacionalnih frekvencija Pinku, Happy, ukidanje realitije, smena REM-a. Zapravo RTS mora da to uradi. On je sinoć to uradio. Verovatno pod pritiskom. I šta sad stigne vam danas, tokom dana, sutra vam stigne, dođite u četvrtak. Pa ne moramo mi da razgovaramo s RTS-om ništa. Zašto bi mi s RTS-om razgovarali? RTS treba da radi svoj posao profesionalno i odgovorno u skladu sa zakonom. Ništa drugo. Nema potrebe da mi s njima bilo šta razgovaramo. A što se tiče smene rukovodstva, pa oni imaju odgovornost podjednako objektivnu kao što imaju i ministar Gašić, Ružić ili Aleksandar Vulin. Oni u svom domenu kao što ovi imaju u svom domenu. Zapravo, znate, imali smo sad tu situaciju oko te serije Južni vetar gde imamo situaciju da kriminalci postaju u društvu heroji. I da samo u Srbiji u serijama neki kriminalci se iživljavaju nad policajcima, ponižavaju policajci i na kraju pobede kriminalci. I sad u školi, moja čerka je sedmi razred, postoje neki dečaci koji su, ovo je Maraš, ovo je, ne znam, Baća, ovo je ono i tako dalje. Oni su ta vrednost. Dobro, ne možemo zaista sve da svedemo na Južni vetar. Hajde sad pričam. Želim da svedem, ali je to bila tema oko Rio Tinta. I zato što su tada rekli, to je fikcija. Pa šta je fikcija? Je li fikcija to što... ova tragedija koja nam se dogodila, pa sve je to... Ali sad pričam malo o vašoj odgovornosti. I sad to pričaju i ljudi koji, evo, ljudi ispod ovih kišobrana za vas koji izlaze na proteste, evo, juče četvrti put u Beogradu. Kažete, opozicija su organizatori, ali u tom logističkom smislu, koliko sam ja dobro shvatio, ali treba neko da i prijavi proteste i to sve organizuje. Ono što negde smo svi primetili jeste nema političara u prvim redovima kada je reč o protestima, ali shvatate li vi vašu odgovornost da se ljudi plaše da ova energija ne bude prokockana? Jer nešto poput ovoga se odavno nije desilo na ulicama glavnog grada.
Meni se čini da mnogi priželjkuju to. Da i stalno se govori kako, eto, šta ćemo sad, šta ćemo sledeće, ne, pa nema ništa. Tako da to su jednostavno pokušaj različitih interesnih struktura da kažu, pa pitanje šta će biti deo opozicije. Dobro, ali sad da ruku na srce, nisu ni, ima i toga, ali ima i ljudi koji imaju iskustva, već su bili iznevereno njihovo energije i šetanje, pa negde i na osnovu toga govore na taj način. Ovo su protesti koji su drugačiji od svih ranije i ovo su protesti koji su krenuli zbog događaja koji se dogodio, zbog tragedije koja se dogodila i oni takvi moraju da ostanu. Zapravo ovo nisu protesti kojima se pravi puč, preuzima nasilno vlast ili bilo šta. Ovo su protesti gde građani mirno vrše pritisak na vlast da ispuni zahteve koji se od njih očekuju i traže, a tiču se bezbednosti građana Srbije, Srbije bez nasilja i tako dalje. Dakle, ovi protesti će dati rezultat ako ostanu ovakvi, a hoće. I ovo jesu građanski protesti, mi jesmo organizovali to, mi jesmo pozvali na proteste kao političari na kraju, to je naša odgovornost, ali kao i građani Srbije. Mi njih predstavljamo u parlamentu, mi našu borbu vodimo u parlamentu tamo za ovaj narod i za ove građane Srbije, ali isto tako i na ulici zajedno sa njima organizujemo i radimo sve što je do nas da ovi protesti budu ovakvi kakvi su bili do sada. I moram da kažem da nije ni malo lako ovo sve organizovati. Ja se zahvaljujem građanima Srbije. Ovo je njihova pobjeda. Veliki broj ljudi je zato što oni osjećaju da su ovo njihovi protesti. Mi ovo organizujemo sa par hiljada evra, sa 2-3 hiljade evra. Mi nemamo novca ni za bine, ni za koje kakve bazne stanice, hranu, piće. Mi nemamo para da damo ljudima za gorivo. Ljudi dolaze sami. Svaki građanin Srbije je ugradio deo sebe u ovaj protest tako što je došao, potrošio svoje vreme, potrošio svoje gorivo, nikoga nije naterao da dođe, nikoga nije ucenio, dolaze ljudi sami, to je energija koju niko ne može da prodaje. Nema para, ali ima li dugoročnog plana? Šta sa ovim protestima? Jel negde u nekom trenutku svi ti zahtevi i ta volja građana se ispunit će se tako kroz političare koji su predstavnici svih nas? Koji je dugoročni plan? Evo sad stiže nam polako i let. U ovom trenutku ovi zahtevi su nešto što je imperativ i tu nema nikakve... Ali mislite li da će doći do trenutka da vlast da ispunite zahteve? Pa oni polako jedan po jedan stidljivo ispunjavaju. Evo zakazana je sjednica koja je bila jedan od zahteva. Ružić je podneo ostavku. Vidjet ćemo do kraja skupštinske rasprave šta će biti s Gašićem, da će biti smenjen ili ne. Isto mislim i za Vulina. Evo sad se već šuška da evo nude REM, pa ne znam, evo... Ko šuška da nude REM? Pa evo, po medijima neki analitičari koji govore evo možda bi mogao da dođe REM i tako, pošto i REM takođe deo skupštinske sjednice, ako se ne usvoji izveštaj REM-a, možda da dođe do smene REM-a, oni sutra mogu da podnesu ostavke da se povuku. Isto tako, evo, najavljuje se gašenje realitija koji su jedan od većih problema u smislu promocije nasilja. Evo, to je čak i Željko Mitrović najavio i predsednik države najavio. Dakle, on polako to ispunjava, samo što neće da kaže sada, evo, uradio sam sve, uradit ću sve, zato što on shvata da mora se povuče pred građanima Srbije koji su ustali i bore se. Prosto, ja mislim da će braniti sve što može da odbrani, ali u ovom trenutku ova energija, ovi građani sa njihovim zahtevima su nešto što vlast mora da uvaži i mora da ispuni ove zahteve. A što se tiče politike, politika uređuje naše živote. Politika je ta koja na kraju donosi odluke o svemu. I u ovom trenutku sve odluke ove po pitanju ovih zahteva donosi jedan čovek. On se pita za sve u državi, to je Aleksandar Vučić. Dakle, potpuno je nebitno ko je na kojoj drugoj funkciji. On je taj koji treba da kaže da, evo, to ćemo uraditi, sprovešćemo i tako dalje. Kad dođe moment za izbore, kad dođe moment za političku priču, naravno da će građani tada da imaju priliku da biraju, naravno da će građani Srbije biti svesni šta se dešavalo u prethodnih 11 godina i da, naravno, u nekom trenutku neko drugi sasvim sigurno treba da vodi Srbiju, a ne ovi koji su za 11 godina razorili i državu, i institucije, i društvo. A kako funkcioniše ovaj deo opozicije, kako prozapadna opozicija, ili sad kako već se kvalifikuje sve različito po medijima, ali deo opozicije koji učestvuje u organizaciji protesta, kako funkcionišete zajedno? Jer ako u bliskoj istoriji, ako se osvrnemo na dešavanje od pre godinu i po dve,
nisu cvetale baš ruže. Pa nisu cvetale ruže se zbog tih podela koje neko uvek želi da pravi. Ja neću da uopšte prihvatim to da je to prozapadna opozicija. Šta znači prozapadna opozicija? Mi su prosrpska opozicija. Ja sam prosrpski političar. Mene ne zanima niko van zemlje. Neću da služim nikom drugom osim građanima Srbije. I to je osnovna stvar. I oko ovih protesta su se okupili ljudi različitih ideologija, različitih programa. Ali nas sve spaja jedna te ista stvar. I uopšte nije bitno ko je sad levičar, ko je desničar, ko preferira ovo, ono, ko ima kakav program. Ovde je bitna Srbija, bitni su građani Srbije, bitan je svaki čovjek, bitno je svako dete koje živi u ovoj zemlji. I to je sada naša odgovornost. Svako ko na bilo koji način insistira na podelama, traži razlike sad, a ovaj se češlja na levo, ovaj se češlja na desno, ovaj ovak, taj radi lošu stvar, svesno ili nesvesno. Ovo je moment kada opozicija mora biti jedinstvena. Ovo je moment kada moramo pokazati snagu i da smo spremni i dovoljno odgovorni da razlike ostavimo po strani, da stanemo u red zajedno sa građanima, da njihovo poverenje ne prokockamo i da izborimo se za ono što svi danas očekujemo. Očekujemo jednu normalnu Srbiju. Srbiju po meri svakog čovjeka. To može da bude. Šta se dešava? Sad pokušam da nađem izjave, mislim da su novosti. Novi predsednik Srpske napredne stranke, ministar odbrane, gospodin Vučević, je rekao spremni smo da razgovaramo o ranijim izborima. Sad ne znam da li baš citiram u potpunosti. Onda smo imali tu i koaliciju NADA koja takođe poziva na izbore. Šta ako sad u ovakvim uslovima vlast raspiše izbore, na primjer, za neki septembar? Pa kad nemaju odgovor na veliki broj građana Srbije i kada žele da izbjegnu ispunjavanje zahteva, onda oni kažu pa ajte na izbore. Mi kažemo ne, ajde prvo da se ispune zahtevi građana Srbije, pa onda možemo da razgovaramo o izborima. Dakle, to je jedino o čemu sad može da se razgovara. A šta ako oni raspišu? Da se ispune zahtevi. Pa nema odustajanja zahteva. Mogu sutra da raspišu izbore. Mi ćemo biti na ulici još više, još jače i još snažnije. Dakle, nema više igre. Završena je ta priča, manipulacija, igrokaza, predstava Aleksandra Vučića koje on godinama drži, zamajava građane Srbije, stvara iluziju. Prosto i sad pokušavaju istu stvar. Pa evo, oni će rešiti sve probleme. Pa oni imaju odgovornost prema građanima Srbije. Oni imaju mnogo veću odgovornost od bilo koga od nas drugih koji smo sinoć bili na ulici ili nas koji smo opozicijni političari. Pa njegova je odgovornost to zašto neće da oduzme frekvencije Happy i Pinku kad ne radi. Da li zaista mislite da će se to desiti u nekom trenutku? To će se desiti u nekom trenutku. Da li da će vlast prihvatiti? To mora da se dogodi. Ti ljudi, te televizije, krše zakone ove zemlje. Ja razumijem što vi pričate. Da li vi mislite da će se to, da li zaista iskreno verujete da će se jednog, da ćete se jednog jutra probuditi i da ćete vidjeti veste da se to dogodilo od strane vremena vlasti? Da, ja verujem da će se to dogoditi jednog dana. Ako ne sa vlašću Aleksandra Vučića, onda će to uraditi neka druga vlast koja će morati da uvede red u ovu zemlju, u kojoj će morati da se poštuju zakoni, institucije da rade svoj posao i da nema nikog iznad zakona. I da ni jedna politička stranka ne bude iznad interesa države i društva, kao što je to slučaj sada. I to je tako. I ovaj čovjek koji nama, bivši predsjednik Srpske napredne stranke, poručuje sa protesta da želi da razgovara, a pre toga kaže da smo hijene, da smo lešinari, da smo ološ. Pa Boga mi rekao, i na protestu je rekao da ste najgori. Pa da, na protestu, to i mislim. Dakle, čovjek u dve rečenice kaže dve kontradiktorne stvari, da smo najgori i tako dalje, a onda hoće s nama da razgovara. O čemu da razgovara sa nama? Evo, razgovaraj sa građanima Srbije. Evo, stotine hiljade su ti na ulici. Nema šta razgovaramo, zahtevi su jasni. Više nema vremena za razgovor o ovim zahtevima. Mi godinama pričamo i pozivamo na dijalog. Godinama pričamo da šire mržnju i agresiju, da targetiraju ljude, da prave strašne probleme u društvu. Godinama. I sad, kad se Srbija probudila, kad su građani Srbije ustali, i kad traže nešto konkretno, on kaže, ajmo da razgovaramo. Sam ja dobro vas shvatio da razgovor u ovom trenutku uopšte nije opcija dok se ne ispune zahtevi? Ne, to nije tema. Zapravo, zahtevi se moraju ispuniti. Nema nikakvih razgovora sa Aleksandrom Vučićem. Mi o tome razgovaramo u Skupštini. Zahtevi moraju da se ispune, a onda možemo da vidimo šta će biti sa izborima, kad će biti izbori, u kakvim uslovima i okolnostima će oni biti. To je to. To očekuju. I sad oni kažu, pa evo, mi vas zovemo da razgovarate sa nama, da se dogovorimo, vi nećete.
O čemu da se dogovorimo? O tome da RTS treba da poštuje zakon, da REM treba da poštuje zakon, da Skupština i vlada treba poštuju zakon, o tome da razgovaramo? Ne, to se ispunjava i to mora da se radi. U državi koja funkcioniše normalno, to bi se već radilo. E sad građani sami moraju da se izbore i za svoju slobodu, i za svoju sigurnost, i za svoje institucije, i za normalno društvo, i za svoju budućnost i perspektivu svoje dece. Da li ste ujedinjeni u tom stavu, ovaj deo opozicije koji učestvuje u protestima, da nema trenutka za razgovor dok se ne ispune sve? Da. Da, potpuno smo ujedinjeni, tu nema nikakve dileme oko toga. Oni koji misle drugačije, to će možda reći, ali ono što ja znam, ljudi... Pa sad, da li ste potpuno ujedinjeni ili oni koji misle drugačije? Ne, ja govorim o ljudima... Ne, da se razumijem. To, pa to. Ljudi koji su direktno organizaciji protesta, dobro, apsolutno imamo jedan isti stav. I ja vam sad iznosim stav, mi smo dali sinoć saopštenje, stav ljudi koji organizuju protest, političke organizacije, naših poslaničkih grupa, on je potpuno jedinstven. Ali ima i nekih poslaničkih grupa opozicije koje ne učestvuju direktno i koji sada, eto, možda imaju neke svoje stavove, vidio sam da neki pozivaju na neke druge ideje i okej, to je legitimno, imaju pravo, ali što se nas tiče, što se tiče građana Srbije, naš stav je potpuno jedinstven i on proističe od ovih ljudi, od ovih građana sa kojima mi razgovaramo i sa kojima smo zajedno u ovoj velikoj borbi. I kako onda održati energiju? Jer svi su jedinstveni u tome, ništa se neće desiti preko noći. Ovaj proces, ako je započeo, kažu mnogi da jeste, je proces koji teče polako. Sad, kako održati energiju građana? Svaki protest je bio već od prethodnog u zadnje 4 nedelje. I ja verujem da će i sledeći biti još veći. Dakle, ta priča da nema energije ne stoji. I te kako ima energije, počeli su da dolaze ljudi iz cele Srbije. Cela Srbija počela se budi i da ustaje ne samo grad Beograd i građani Beograda. I tu nema dileme. Dakle, taj pritisak, taj broj ljudi mora da bude uvažen od strane vlasti, moraju da se ispune zahtevi. To je preduslov za sve dalje razgovore i sve dalje aktivnosti. I mi ćemo naravno nastaviti da, kao i do sada, maksimalno se potrudimo organizaciji, da održimo ovaj nivo protesta, posebno u ovim momentima dok još je na neki način prisutna velika tuga i žalost u svima nama. Ja sam sinoć, onako kad se završio protest, krenuo sam nazad i došao sam do Skupštine i bio sam ganut kad sam video cveće ispred Skupštine. I za građana koji su sinoć bili na ulici, ostalo je cveće svuda. I na Tašmajdenu, i oko RTS-a, i ispred zgrade Skupštine, na onim ogradama iznad srpskih zastava, bili su postavljeni, napravljeni zapravo venci od cveća koje su građani Srbije sinoć doneli. Pa to je najsnažnija poruka koju smo mogli sinoć da ostavimo zajedno sa građanima. I sad, verovatno već razmišljate i razgovarate o tome kako će izgledati taj petak, 2. jun. Koliko sam ja shvatio, sinoć izjava i Marinike Tepić i predstavnika Demokratske stranke, o tome ćemo nešto više znati sutra, preko sutra. Pa da, mi ćemo sada praviti program za sledeći petak. Sve veći broj ljudi želi da se uključi protestu i poznatih, uticajnih ljudi, ljudi koji su žrtve režima. Meni je jako drago što žrtve režima, žrtve nasilja dobijaju priliku na ovim skupovima da se obrate građanima Srbije. Sinoć smo imali ove dve divne žene iz Subotice, iz Renjanina, Senku i Ranku, koje su žrtve direktno ovoga režima. Senka koja je zbog toga što je eto, govorila o protestu Srbija protiv nasilja, sankcionisana i tako dalje, disciplinski postupak pokrenut protiv nje, ili sa druge strane Ranka, koju su mobingovali zato što je odbila da ide na skup Aleksandra Vučića. Da, to smo sve ispratili. Sad imamo još malo vremena, hoću samo još dva pitanja. Koliko pažljivo morate osmišljavati organizaciju samog protesta? Ljudi koji su juče bili kažu, pa bilo je pomalo haotično, kao da nisu očekivali ovoliko ljudi. Ta cela ideja sa prstenom. Mi jesmo očekivali toliko ljudi, ali prosto Beograd je mali za ovoliki broj ljudi. I građani to treba da, ja ih molim zapravo, shvate. Prosto toliki je broj ljudi da ne postoji lokacija u gradu gde može da se primi toliki broj ljudi. Nema te ulice, nema tog bulevara, nema te gazele koje može to da prihvati. Prosto
to je tako, jako je teško upravljati, ali ja sam ponosan i srećen što vidim kolika je odgovornost u ljudima koji su tu. Nikome ništa ne smeta, ljudi su tu, šetaju se i majke sa bebama, i penzioneri, i za svakog ima mesto, svako svakog uvažava, niko ne pravi nikakav problem ni sa kim i prosto to je jedna Srbija koja pokazuje da se probudila i da ima snagu da promeni ovu zemlju i da ova zemlja bude onako kako bi svi želeli da bude. A kako se, kažete, ponosni i srećni, kako se osjećate kada uđete u skupštinsku salu gde se vraćate sutra već od 10 časova se nastavlja rasprava u skupštini? Kakav zaključak uopšte očekujete i da li mislite da ta rasprava ima smisla, vodi nekud, što kaže naš narod? Pa osjećam se jako loše, potpuno drugačije nego sa građanima kad se na ulici. Osjećam se loše zato što ta skupština nije ono što bi trebalo da bude. Zato što je ta skupština voljom onih koji je vode i koji su većina je pretvorena na neki način u nešto što ne dolikuje najvišem zakonodavnom telu jedne zemlje. Zapravo, te rasprave ni na šta ne liče. Ali je dobro da građani Srbije vide na koji način premijerka razgovara u Skupštini, na koji način ministri govore, da vide tu bahatost, to nipodaštavanje, malovažavanje građana Srbije koji ne misle kao njih i oni koji nisu deo njihove partije. I prosto taj skupštinski parlamentarni pritisak od strane opozicije, oni teško izdržavaju i teško se sa time nose. Takođe, građani na ulici, sve to stvara jedan ambijent da ova vlast polako odlazi u istoriju i mislim da će građani Srbije to učiniti već na sledećim izborima kad god oni budu bili. I sad, za sam kraj, ne mogu se setim tačno ko, ali ja mislim, na primjer, da je Aida Ćorović, prošle nedelje smo govorili da su ovi protesti, ova energija građana, nisu opomena za samo ovu vlast, nego za svaku sledeću vlast. Da li ste... Tako i treba da bude. Tako i treba da bude. Zapravo, nikada Srbiji ne smije da se dogodi ovakav period crne vladavine, kako je sinoć glumac Nenad Maričić odrecitovao naše dane. Dakle, to je nešto što Srbiji ne smije da se dogodi nikada. Kogod bude bio na vlasti, Srbija mora da bude normalna zemlja koja će imati smenjivu vlast i gde će postojati politička odgovornost za sve ono što političari ne urade dobro kad dobiju mandat od građana. Hvala najlepše na izdvojenom vremenu. Miroslav Aleksić, šef...